Uhvati oblak. Veoma neobičan oblak. Zapravo, Zekane, izgleda baš kao ti. Zdravo, Zekane, oblačiću. Volio bih da imam samo svoj oblak, Ružo. Da, to bi bilo sjajno. Pomozi mi da ga uhvatim. O, Zekane, ne mogu da uhvatim oblak. Pa, ako ne možeš ti da ga uhvatiš, naći ću nekoga ko može. Zekane, šta je sa našim piknikom? Zekane! O, divno! O, stano, kakav divan suncobran! Savršen za ovako prelepi sunčan dan kao današnji. Ali ne želim da sije sunce. Želim da pada kiša, da bih mogla da koristim svoj novi kišobran. O, to je kišobran. Idem da pratim onaj oblak. Savršen dan za branje voća iz bašte. O-o, možda i nije savršen. Bolje da krenem. O, u redu, spremna sam. Zabavljaš se, Plavka? Evo ga. Hvala ti, Zekane. Ne znam šta bih da se ti nisi pojavio. Zapravo, pošto sam ti pomogao, pomozi ti meni. A kakva ti je pomoć potrebna? Hoću da uhvatim oblak. Naravno da hoćeš. A pošto ti umeš da letiš, siguran sam da si savršena za hvatanje oblaka. Verujem da je savršeno. Reč koja me tačno opisuje. Koristit ću magične moći svog perja i svojih krila i doneću ti tvoj oblak. Sretno, Plavka! A sada magične reči za hvatanje oblaka. Oblaku shvatu s oblaki hvati! Ovo baš i nije lako. Hajde, oblačiću. Zekan hoće da se druži. Hajde, silazi oblačku. Šta ona to radi? Šta to Plavka radi? Samo još malo, Zekane. Kuda ćeš? Mija, umalo da uhvatim oblak. A uhvatila si mene? Ko želi da puštamo zmaja? Ne hvala, Bane. Moj medvedometar najavljuje kišu, tako da treba da berem voće. Hoćeš li ti, Zekane? Naravno da hoću. Zdravo, Ružo. O, zdravo, Stano. Sviđa mi se tvoj suncobran. To je moj kišobran, Ružo. Želim da padne kiša i da mogu da stojim tik ispod onog oblaka. Taj oblak je baš popularan. Ako je još tamo, onda ga Zekan nije uhvatio. Pitam se gde je on. Siguran si da je to dobra ideja, Zekane? Jeste, ako želiš da mi pomogneš da uhvatim oblak. Prekrio si zmaja lepkom? Tako je, ti treba da voziš najbrže što možeš. A zmaj će sigurno uspeti da zalepi taj oblak za sebe. Priprema? Po
pozor sad! Tako je, brže! To, odleteo je do oblaka! Uspeće! O-o! Juhu! Ne mogu da verujem da ćemo da uhvatimo oblak. Kako napredujemo, Zekane? Ne baš kao što smo planirali. O, Zekane! Sad mi je jasno kako ti se kljun zaglavio. Ogroman je! Šta je to? Zdravo, Bane. Zdravo, Zekane. Jeste li, uhvatili taj oblak? Ne, ali ulepili smo zmaja i izgubili ga. Jel' tako, Zekane? Oprosti, Bane. Samo sam želeo da uhvatim oblak. Nećeš uspeti, Zekane. To je nemoguće. Bane je u pravu, Zekane. Znam da nije u pravu, jer uvek postoji način da se nešto uradi. Ko to kaže? Ti! Zekan je u pravu. Ne treba odustajati. Ali kako da Zekan uhvati oblak? Bane je u pravu. Nemoguće je. Možda i nije. I gusenica postane leptir. I kap vode postane čitav okean. Ne razumem te, Lolo. Sve se menja, Ružo. Čak i oblak. Naravno! Kako se ranije nisam setila. Hvala ti, Lolo. Skok, skok! Gore, gore! Dole, dole! Žirići, mislim da je vreme da siđete. Moje korenje mi poručuje da će danas da padne kiša. O, divno. Barem je neko srećan. Zekane! Zekane! Znam kako da uhvatiš svoj oblak. Kako? Sakrijte se pod krošnju, žirići. Pada kiša. Pada kiša! Pada kiša! Da, pada kiša, Zekane. Pa? Oblak je samo skup malenih kapi vode, koje su tako lake da se vinu do samog neba. Ali ponekad su previše teške, pa padaju u obliku kiše. Ako uhvatiš kišu, uhvatio si i svoj oblak. Dakle, ovde je jedan oblak. Moj oblak! Da! Sjajno, zar ne? Zaista jeste! Hvala ti što nisi odustala, Ruža! Uhvatili smo oblak! Šta je bilo, Plavka? Da li znate gde je Bane? Ovaj ovde zmaj je njegov. Bane, Bane! Skok, Bane! Mali Bane! Moj zmaj! Šta je to? Oprosti, ja sam kriv. Ali barem sam uhvatio oblak. Vidi! Zekane, to je samo voda. Hvala! Pogledaj tu prelepu dugu, Ružo! Nadam se da nećeš sad da tražiš da uhvatimo i dugu. Ludice, to je nemoguće! Ali voleo bih da imam parče meseca. Znaš li da je mesec od sira? Dobro bi mi došao sendvič sa sirom.
A ti i ja nismo završili svoj piknik, sećaš se? Odlična ideja! Medonja i sneg! Poslednja! Wow! Dobro je da smo iskoristili sneg. Vidi kako je lepo vreme, Zekane. O, nema snega! O, sneg se istopio. Nema više snega! Nažalost. Hajdemo, pokazat ćemo ove fotografije drugarima. Ali hteo sam da napravim Zeku Belića! Zbogom, snegu, do sledeće zime! Proleće! Super! Zdravo, Ostoja. Vidi šta imam. O, divan album, Ružo. Sjajno izgledamo. Krodvanje! Srećan sam što je konačno došlo proleće. Sve je procvetalo. Snaško se istopio. Skoro da je nestao, jel da, Zekane? Zima je iza nas. Bio je divan, Sneško. Bio bi još bolji da je bio Zeka. Sledeće godine, Zekane. Gde je Medonja na fotografiji? O, da. Medonja je spavao. Nismo mogli da ga probudimo. O, da. Medonja uvek spava kada je hladno. Hajdemo, Zekane, da pokažemo fotografije Banetu i Stani. Vidimo se, Ostoja. O, odlično sam spavao. I veoma dugo. Pitam se šta su drugari radili. Nadam se da nisam nešto propustio. To sam ja na sankama. A mi se igramo u snegu. Sneg je bio tako mekan. Evo tebe, Zekane. Zekane, šta to radiš? O, ništa. Ne mogu da napravim Zeku od peska. Ali najuzbudljivije je bilo... Grudvanje! Plavka nas je pobedila. To je zato što sam najbolja. Niko se ne grudva kao ja. Medonja je stigao. O, da. O, to sam ja. Rekoh, zdravo. Medonjo, budan si. Jesi li dobro spavao? Pogledaj naše fotografije u snegu. O, sneg? Padao je sneg. O, da li je padao sneg? Zar si ti sve prespavao? Sneg je bio ovoliki. Grudvali smo se i sankali. I napravili najvećeg sneška na svetu. Oh, pa ti nikada nisi video sneg. Ne. O, oh, snega je bilo svuda, posvuda. Bilo je sjajno, bajno, fantastično. Zar nisi hteo da nam se pridružiš? Nisam znao. Spavao sam, drugari. Nema veze, Medonjo. Pokazat ćemo ti sneg. Pogledaj fotografije. Pogledaj plavku na sankama. Wow! E, tako sam srećna. Svi smo se sankali. Hteo sam da napravim Zeku Belića. Obožavam sankanje. Tako je uzbudljivo. Volela bih da stalno pada sneg. Da, zima je najbolja. Ja to nikada neću saznati.
Medonjo? U redu je, Ružo. Nisi ti kriva što sam spavao. O, sigurno vam je bilo zabavno. Pokazat ćemo kako je zabavno na snegu. Zaista? Ali, Ružo, sneg se utopio. Radit ćemo sve što bismo radili u snegu. O, hoću i ja da se igram u snegu. Zanimljivo. Hej, pesak je poput snega. Da, možemo da pravimo anđele u pesku. Anđele u pesku? Lezi na leđa i polako maši rukama. Mnogo je teže nego u snegu. Nije tako mekan. Uživancija. Šta ste još radili u snegu? Hajde da napravimo Zeku Belića. Ja bih da radim ovo. 1, 2, 3, kreni! Izgleda da sanke ne idu po travi, deco. A Sneško Belić? Prvo da se sankamo. Treba da bude klizavije. Znam! Točkovi! Hajdemo! 1, 2, 3, kreni! Barem se pomeramo. Ne vredi. Ne mogu više da vučem. Tako je vruće. Oprosti, Medonjo. Sve smo pokušali. Uopšte nije isto bez pravog snega. Ne brini se, Ružo. Dali ste sve od sebe. Možda i nisam mnogo propustio. Tako je. To je samo sneg, ništa više. Samo sneg. Kako možeš to da kažeš? Bilo je magično. Ups, ne baš magično, već jednostavno bilo je predivno, zaista. Hvala, drugari. Sve ste učinili. Ali, ako nema više snega... Kad bismo samo napravili sneg... Stvorit ćemo sneg! Tako je! Molim te, pronađi Medonju i dovedi ga u voćnjak. Imam jednu ideju. Sjajno! Hajde, Zekane, stići ćemo na vreme. Na vreme za šta? Ispričat ću ti usput. Zakasnili smo. U redu je, Zekane. Imamo dovoljno. Ali treba da požurimo. Srećno, Ružo. Hvala, Ostoja. Ruža i Zekan stižu. Mogu li da otvorim oči? Ne još. Sad. Wow. Cvetni sneg. Doneli smo ti ovo. To je sve što je ostalo od snega. Hladno je. Šta je to? To je sneg koji je ostao od Sneška. Moja snežna grudva. Hajde, Medonjo, baci je. Suviše je dragocena za grudvanje. Ipak ću da je sačuvam. Ali istopit će se. Nema veze. To je najlepša stvar koju sam dobio u svom životu. Hvala ti, Ružo. Grudva! Ups! Pogodio si! Juhu! Meni je baš drago što je Medonja video sneg. Zar ne, Zekane? Zekane? Evo me! Medonja je imao poslednju grudvu,
A ti si izgleda... Poslednji zeka Belić!